Pa ta ljubav, da kažem tako, datira još od moje druge godine kada sam dobio svoju prvu harmoniku. To je bila mala dečja harmonika i još tada me harmonika zainteresovala najprije kao vizualno, a potom i u muzičkom smislu. Tako da, posle sam završio osnovnu muzičku školu. Međutim, pošto u muzičkim školama se ne proučava tradicionalna narodna muzika, meni je baš to bilo interesovanje, onda sam morao samostalno da izučavam to, tako da, što rekao ste, bio je trnovit put. Otuda i vaša negde potreba da i mlađim naraštajima, onima koji bi možda krenuli vašim stopama, da imaju literaturu i da bar njima bude lakše kada se budu upoznavali sa harmonikom, je li tako? Da, upravo zbog nedostatka adekvatne literature koja se bavi tradicionalnom narodnom muzikom za harmoniku, rešio sam da kroz notne zapise i tih knjiga da podelim svoje znanje. Šta je ono što im savjetujete kada imate priliku da se družite sa malim harmonikašima? Pa samo upornost i neodustajanje, to je glavni recept za bilo koji napredak. Kada biste, i uopšte, da li biste mogli da uporedite vašu karijeru u našoj zemlji sa karijerom u inostranstvu? Koliko naši ljudi imaju sluha za takav vid umetnosti? Pa u inostranstvu je u suštini mnogo lakše da se nešto postigne sa, konkretno pričam sa harmonikom, dok ovde treba dosta više truda za to. Recimo, dosta ljudi iz inostranstva prate i cene to što radim. Tu bih spomenuo, ne znam, u Hrvatskoj, Bosni, dosta ljudi su zainteresovani za moje knjige, a i u Srbiji, naravno. Tu bih spomenuo iz Mađarske virtuoz na harmonici, Voroz Zoltan, to je svetski virtuoz. Njega bih tako posebno spomenuo od tih velikih harmonikaša. Onda Jovica Đorđević iz Beča, on je bio na mojoj promociji, prvoj promociji u Somboru koju sam održao prošle godine. I još mnogi sad, da ne mogu sve da nabrojim. Evo prilika da i Piroćanci vide ono što ste do sada negde stvorili i da vide šta sve to vaša harmonika i vi sa njom možete. Želim vam puno uspeha večeras i da se vidimo češće. Hvala.